Rudinje je tu u srcu. Sve je blizu do Babinog zuba. Ima mnogo takvih poteza gde je sve blizu. Dobro. Ovo je budžet. Vi uporno pokušavate kroz svoj rad da meni nametnete... Ne, ja samo dajem predloge ljudi. Ne, tačno. Ja prenosim predloge ljudi. Vi ne informišete ljude, vi namećete rešenja i pokušavate da odlučujete u ime odbornika, grada i moje, a to jednostavno nije vaš posao. Dakle, u konsultaciji sa predstavnicima mesnih zajednicama, sa odbornicima, sa planovima koji imamo, koji su kapitalni planovi, sa projekcijom budžeta, mi pravimo prioritete. A vi uporno pokušavate iz pitanja u pitanje, iz prilog u prilog da utičete i to stalno radite. Mislim da vam to nije dobra praksa, ali to je vaša stvar. Ja samo vraćam informacije sa sela. Igor se zove čovek. Vi generalno u svakom vašem prilogu utičete i pokušavate da utičete na rešavanje problema. Ja vam uporno kažem, kandidujte se, budite gradonačelnik i rešavajte probleme. A ja ću tada budem novinar i da vam serviram na 1000 problema i ideja. Da vidite koliko je teško odlučivati i praviti prioritete. Ne, ja čak mislim da vam mi činimo uslugu time što vam vratimo sa terena informacije. Ja to tako doživljam. Drugo je informacija, drugo je nametanje rešenja. Znači, za informacije vam hvala, za nametanje rešenja. Evo primjer, samo i završavam ovaj deo. Čovjek koji se vratio iz Beograda, kaže, hoću da ovde dovodim planinare, da obiđem... A što taj čovjek ne dođe kod nas, nego kod vas? Ma ja sam došao kod njega. Nije on došao kod mene. Pa neka on dođe da vidimo, da ga povežemo sa turističkom organizacijom. Jes, ja sam mu rekao da ide kod vas i da razgovara, ali sam ga ja našao u Rudinju. Dobro. Tamo sam ga našao. I on je pomenuo tu školu. Ja nisam ni video. Razumete, tako da ne... Za sve je potrebna inicijativa i potreban je biznis plan, ne može neko dođe, seti se... A što vam smeta ako novinar prenese izjavu nekog? Ne, ne smeta mi ništa, ja vam samo kažem šta vi radite. Što vama smeta ako vam kažem da namećete rešenja? Pogledajte vaše priloge u zadnjih 5 godina, a vi uporno pokušavate da namećete rešenja. Ali dobro, to je vaš stil rada. Ne, ja samo prenosim predloge građana. Ne, vi uporno pokušavate da namećete rešenja. Nemam rešenje za školu, u Rudinju imate vi rešenje. Ja samo sam vam pokazao da je predivna objekat. Imate neko pitanje, lepije, da vam pa da završavam. Što se tiče ovog budžeta za Fonda za poljoprivredu, ima li tu još nekakvih detalja, još nekih mogućnosti? Svi naše detalje i mogućnosti su napisani u konkursu za poljoprivredu, a ako ste novinar, uzmite konkurs, pročitajte, znači za sve aktivnosti poljoprivrede i za sve mere smo predvideli pristojan budžet i ovih dana gledamo negde oko 7 miliona do 10 mesečno se izdvaja kao subvencija za poljoprivredu. To znači da ljudi investiraju u poljoprivredu i dobiju subvenciju od lokalne samouprave do nivoa od 50%. Bukvalno za sve, i za stočarstvo, i za voćarstvo, i za povrtarstvo, i za sve. Dobro, ne bih ja, poštujem vaš dolazak ovde, poštujem ovaj dan, ne bih da ulazim u repliku, ali definitivno ja samo donosim predloge sa terena. Odakle sam ja iz Pirota znao kakva je škola u Rudinju. Dobro, evo sad ste me pitali za poljoprivredu, šta bi vi učinili u tom programu za poljoprivredu što mi nismo? Ja bih poslao, napravio jedan tim ljudi, da krenu da obilaze sela. Dobro. Evo i to vam je nametanje rešenja. Ne, to predložim. U redu. Vi me pitate šta bi radili, ja vam kažem šta. Ok. Znači, poslao bi ljude, dobar dan, dođu. Ja vam rekao, kandidujte se za gradonačelnika, napravite ekipu, šaljete... Pa tako, ne treba da razgovaramo ni zbog vas, ni zbog mene. Pa ja vam kažem šta vi radite. Kad god razgovarate, sa mnom namećete rešenje. Ne, ja samo prenosim predlog. Ja bih da kratko završim ovaj razlog. Ma gde ja iz grada u Rudinje nikad nisam bio? Konkretno pitanje, pitajte pa da idem. Pa dobro. Koliko smatrate da vama ne odgovara moj rad? Ne, to je vaš rad. Ja imam pravo na svoj ocen. Apsolutno imate pravo. Dakle, kao što ja imam pravo da prenesem stavove ljudi. Da ne nabrem. U redu, završit ćemo razgovor. Hvala vam lepo. Hvala vam. Ali ja se nadam da ćete biti blagonakloni kada razgovarate sa mnom, kao što ste blagonakloni sa drugima, jer neki drugi novinari nemaju predloge. Oni samo drže mikrofon i slušaju. To je takođe vaše mišljenje. Drugim novinari odgovaram na pitanje, odgovaram i vama na pitanje, međutim vi konstantno imate poriv da namećete rešenje. Ne, samo predlažem... Ja teško trpim pritiske, odnosno lako ih trpim, teško pritiske na mene utiču. Ma, uopšte ne pritiske, ja samo prenosim što kaže ovaj narod koji ne može stigne do vas.
Hvala. Čekaj, su to snima? Hm? Snimali se? Da. Dobro, završio. Nažalost ste snimali.